Ok, kids, da vas snima, E, dobro. Ako to snima, možemo da počnemo. Prošli put sam napravio nekoliko bugova, a prvi bug je bio u tome što sam hteo na brzinu nešto da snimim, pred kraj časa, da bih iskoristio optimalno čas. Onda sam zaboravio u brzini da prebacim prikazivanje na ekran, a onda sam našao da čak i to ima bug koji nije bug, pa sam onda prikazao debugovanje. Čekajte samo sekund da pronađem gde mi ovde štoperice, ne snalazim se, ja sam stariji čovjek s ovim telefonima. Evo ga, kliknuto, evo vaš. Počinje sad. I sad, evo, da počnemo. Šta je bila priča? Priča je bila Nyquistov kriterijum. Ja vam sad nastavljam priču oko Nyquistovog kriterijuma. Zašto je nastao Nyquistov kriterijum 1932. godine? Zapad je bio u Barkhausenovom kriterijumu. Barkhausen je video da u onome beta puta a postoji nešto. I on, koji doduše nije imao onu inverziju, jer on pravio oscilator, nije pravio sistem automatskog upravljanja, ali ajde da ispoštujemo sistem automatskog upravljanja, neka ovde bude suma, neka ovde bude ulaz minus, neka ovde bude a, neka ovde bude beta, dakle, gotova priča, ajde ne gubimo vreme više oko ovakvih trivialnosti, hop hop, ovde x, ovde y, dakle, on je video da je u slučaju da osciluje sistem 1 plus beta od s, a od s, jednako 0. Dakle, šta smo mi uradili posle? Mi smo sveli sistem na tracking sistem, dakle, samo da uradimo mali review, dakle, ovde je plus, ovde će sa plusom da uđe x. Dakle, tracking sistem ovde ima neku funkciju prenosa t od s koja će nam biti važna u daljem tekstu. Vratimo ceo signal nazad, oduzmemo i ovde dobijemo y. Naš cilj je da nam x i y budu isti. Dakle, zašto bi iko radio da preslika x u y kad već ima x? Zato što y je sa većom snagom. Recimo, imate slona na postolju u cirkusu i hoćete potenciometrom da ga vrtite. Rukom možete da vrtite potenciometar, ali ne možete slona. E, to su vam servomehanizmi. Dakle, ista priča, ovo je jednako nuli, odnosno beta od s, a od s je jednako minus 1 plus j od 0. To kada svedemo na tracking sistem, dobijemo pol u t od s je jednako minus 1 plus j od 0. Zašto pišem ovo j od 0? Da bi vam skrenuo pažnju da su u pitanju kompleksni brojevi. Jer tu veće, manje ne postoje. Postoji jednako, ali uređenost ne postoji. I Barkhausenov kriterijum je sklon pogrešnim generalizacijama. Ljudi kažu, ako povećam pojačanje, to će da prosciluje. Eksperimentalno ustanovljeno ima slučajeva gde kad povećate pojačanje, ono se stabilizuje. Zašto? Odgovor na to je Nyquistov kriterijum. Ozbiljna matematika koja pokazuje, koja doduše nije mnogo teška, ali je zahtevna u smislu da razumete svaki korak, koja svodi pitanje oscilovanja i pitanje rasporeda polova ne na manje ili veće, nego na topološko pitanje da li nešto obuhvata ili ne obuhvata jednu određenu tačku. A koja je ta tačka? Pa naravno ovo je minus 1 plus j od 0. I neka ovo bude minus 1, neka ovde bude i m t od nečega, to nešto će biti od s, ali računajte da će to s dobrim delom da vam bude jednako j od omega, o čemu će još biti jako puno reči. To je to, pravda, s jednako j od omega, to smo završili i ovde će vam biti realni deo t od s. Ok, dostavimo i to u zagradu redarati. I sad šta je? Jedna od omiljenih funkcija prenosa je t od s, ovako za demonstracije, za pokazivanje, je 1, a ne mora da bude 1, može da bude bilo šta drugo, na primer 8, ili na primer 10, ili na primer 5. Dakle, gde ćemo 5, neka bude ovde malo 5, a dole u imenjacu neka bude 1 plus 3s plus s na kvadrat, plus 3s na kvadrat plus s na treći. Vidjet ćete zašto je ta funkcija prenosa bitna. Plus 3s na kvadrat plus s na treći. Ok, dakle, ovo je konstanta koju množim. Kako izgleda ta konstanta? To je kao da sam umjesto ovog t od s stavio konstantu, pa onda posle toga stavio t od s. I ja šetam tu konstantu, ne bih li kako stabilizuo sistem. Zašto je sistem trećeg reda? To ćete da vidite sad. I sad, taj sistem je jako popularan da se piše po knjigama jer vam on daje lepe slike. I te lepe slike vam otprilike izgledaju ovako pužičasto, dakle, ako je minus 1, ovde će vam biti, ups,
nije lepo nacrtano, ovdje će vam biti jedinični krug. I sada vi krenete sa vašom pužićastom krivom, koja će da vam uđe u koordinatni početak od osko. Šta to u prevodu znači? Ta pužićasta kriva će vam izgledati otprilike ovako. Tu će morati malo da pada, tako, pa ide prolazi ovako, ovako, i onda se upucava ovde. I sad, vi ste, dakle, to je jedan deo te krive, i taj deo krive je za nula, manje od omega, manje od plus beskonačnosti, ne mora manje, ovde možda bude manje jednako, a pritom je s jednako i od omega. Ok? A imate i drugu krivu, jer kad sam već krenuo u različite boje, ta druga kriva je plava kriva, koja je simetrična ovoj. Hop, ide ovako, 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 i sad ja treba umjetnički da se izrazim. Evo ga, to je to. Sve što je poenta? Pitanje je da li je sistem stabilan ili je sistem nestabilan. Jeste pitanje da li ova kriva koju ste dobili, da li obuhvata kritičnu tačku minus 1 ili ne. My point je, vi imate pitanje je li sistem stabilan ili je nestabilan. Odgovor je jedan bit. Vi transformišete pitanje na nešto što neće da vam priča o zimi koja dolazi u srebrnim kočijama i, ne znam, razneži duše, dece u zabavištu, nego nešto što vam daje jedan bit, jeste ili nije. Taj bit nije da li je veće od 1 plus i od 0, jer je to besmisleno pitanje, nego da li kriva obuhvata tačku minus 1 ili kriva ne obuhvata tačku minus 1. Kojom prilikom? Zašto je to pitanje stabilnosti, da li obuhvata ili ne obuhvata? Zato što je promena broja polova u desnoj kompleksnoj poluravni jednaka broju tih obuhvata. Pošto ovaj polinom, pošto ova funkcija prenosa nije imala polova u desnoj kompleksnoj poluravni. Zašto? Zato što je takva funkcija prenosa, to na neki način znate, ona je stabilna, probate step odziv ili tako nešto, onda znate da niste promenili broj polova u desnoj kompleksnoj poluravni, te stoga je sistem stabilan u ovom slučaju. Ako biste povećali pojačanje, tu ću da vam pokažem nešto kasnije, sistem će postati nestabilan. Granično stabilan će biti tačno na broju 8, na 10 će biti nestabilan, na 5 će biti stabilan, na 1 će biti stabilan. Zašto mi ovo uopšte pričam? Zašto su ovi brojevi bitni? Ajde probajte istu ovu stvar sa t od s, koje je jednako 1 ili bilo koji broj sa 1 plus s plus s na kvadrat plus s na treći. Dakle, šta je prirodni izbor za primer, za ilustraciju, ovo ovde? Zar nije lepo? Polinom trećeg stepena, sve je super, divno, treći stepen, ne mogu biti jednostavniji koeficijenti, svi su isti, svi su jedan, čas posla nakucate primer. Međutim, postoji neki razlog zašto ovaj primer niko neće da vam da, a svi će da vam daju ovaj primer. Ne, sad ćete da vidite kako to izgleda. Drugo, ja sam primetio, zahvaljujući vašoj povratnoj sprezi, da ovo predavanje ipak neko i sluša. Te stoga ste uhvatili da sam ja u žurbi, da u pola minuta ispričam 10 minuta, usput napravio još i bug, treba da vam ponovim snimanje onih poslednjih jedno 5 minuta vaših predavanja sa prethodnog časa. I to ću uraditi sada, pokazat ću vam taj program, šta on treba da vam pokaže i šta on treba da ilustruje u celoj priči. Ok, šta je ono što sam hteo još da vam ispričam? Hteo sam da vam ispričam da ova kriva kako se dobija. Ova kriva se dobija tako što uzmete crni flomaster, pa nacrtate konturu po kojoj ste se kretali u S-plane. Dakle, ovde dobijene slike su dobijene kao T od S. Dakle, to je T od S. A gde je S? Evo ga S. Ovde mu je sigma, ovde mu je sigma, a gore će mu biti i od omega. Ok? Da popravim i tu grešku. Ovo će biti i od omega. Ok? Ili ako hoćete omega. E sad, šta je problem? Problem je što kontura, da biste primenili ovaj princip argumenta, kontura ne sme da obuhvata polove i nula. Ok? Šta je problem? Problem je što redovno vaše t od s ima polu nula. Bude, na primjer, 1 kroz s. I šta da radite u tom slučaju, to ćete da vidite. To je isto jedan primjer. Onda se zato obično obiđe koordinatni početak, međutim, to program i ne radi. I ono što sam ja koristio kod izvođenja, ja sam pretpostavio da ove obilaznice nema i da je plot ovakav. Idete po j omega osi, idete po j omega osi,
Ovo je ono što redovno crtate, dakle, ovo vam je bode plot, dakle, to bi mogu da vam i u nekoj drugoj boji označim. Dakle, ovo što je sad ljubičasto pojačano, to vam je bode plot i što redovno crtate. To vam je ona frekvencijska karakteristika. A ovo što je narandžasto, i ostatak. Ljubičasto i ovo dole narandžasto, što će da bude, recimo, cijan, koji je moj komplement, evo ga, su konjugovani. Što će reći da je T od S, ljubičasto, jednako, sad bi trebalo preći na crnu, jednako ovome cijan T od S, pa to konjugovano. Sad smo ga obojili ko je. To je to. I sad šta je još bilo? Bilo je to da sam ja pretpostavio da je funkcija prenosa takva da vam je degree polinoma, dakle T od S je jednako N od S kroz D of S i da je degree polinoma u imenijacu D od S veći ili jednak degree N od S. Dakle, to je pretpostavljeno. Zašto je to bilo pretpostavljeno? Bilo je pretpostavljeno da na ovom luku, kome R teži beskonačnosti, imam da mi je delta phi, delta argumenta, jednako nula. To je to. I onda vam se cijela stvar svodi na plotovanje frekvencijske karakteristike. I ovo što vidite je polarni plot frekvencijske karakteristike. Nažalost, u mnogim praktičnim slučajima taj polarni plot frekvencijske karakteristike izgleda super smešno. E sad malo da odstupim od predavanja, kako je smišljeno, i od onog mog programa koje je trebalo da vam pokažem, sad ne smijem da zaboravim da se prebacim na ekran. Ja se prebacim na ekran. I zašto bi ja izmišljao svoj program kad postoji Optek? I to treba da vam pokažem. Dakle, na sajtu se nalazi niz primjera u francuskom Scilabu, međutim, on je tu French za moj ukus. Dakle, sve je super, sve je divno, samo što je sve napravljeno da bude potpuno različito od engleskog označavanja, pa me to nervira. Zbog toga ću na Octaveu to da uradim, kada sam pravio za sajt primere, tada je Scilab bio bolji u automatici, sad su tu negde, mislim da je uvek malo bolji, ali no big deal, i ovde radi cijela stvar. Kako radi cijela stvar? PKG, package, load, control. Ja mislim da se tako kaže, da. E sad, sledeća stvar je, hoćete da uzmete i da definišete funkciju prenosa. Koja je bila ona funkcija prenosa za koju sam crtao prvog Nikvista kužolikog? Funkcija prenosa je bila ovako, recimo h je jednako, i onda kažem transfer function tf, dam polinom u numerator, kako se to zove, to je brojilcu, okay. I onda dam polinom u imenicu, to što mi je brojilac, 1, 3, 3, 1, zatvorena zagrada, hop, to je to, pam, i evo je funkcija prenosa. I kako ja od te funkcije prenosa dobijem bode, kažem bode, bode plot, to je što ste učili u nekoj elektronici, na automatici, sve greškama bez grešaka i nekompletno i tako dalje, o čemu postoji li tekst koji sam okačio na neku elektroniku. Kako se zove funkcija prenosa h, bode od h, hop, i evo ga. Šta znači taj bode od h? Kaže, uhu, ovde padamo žestoko, minus 120 decibela, minus 120 decibela za koliko? Za jednu dekadu, tako. Nije 120 decibela, minus 60 decibela, dakle od minus 60 do minus 120 za jednu dekadu, to u prevodu znači da imam tri kola, dakle sve se slaže. Kako ide promjena faze? E, po toj promjeni faze jeste catch. Jer ako mi se promjeni faza od 0 do minus 270 stepeni, to već liči na nešto što mi treba, što može da obuhvati koordinatni početak. Ako mi se promjeni faza za 90 stepeni, nema nikakve šanse da obuhvatim koordinatni početak koji je na 180 stepeni faze. Prema tome, to je jedan od načina da ne obuhvatite koordinatni početak, da imate mnogo malu promjenu faze, a drugi način je da imate mnogo malu amplitudu. Mnogo mala amplituda vam ne rešava problem, jer vam povratna sprega ne radi ništa. Samo da proverim da nisam slučajno opet zaboravio, nisam. Dobre. Ok, vratim se nazad. Evo ga. Dakle, gde beše moj primer? Evo, ne, nije. Samo sekund, evo ga primer. E, i to je to. Dakle, gde smo sada? Dakle, ako vam je mnogo mala amplituda, kao što je ova, da vam je pojačanje 1, nema šanse da ugrozite stabilnost.
ali ima nešto drugo. Ne možete ništa da napravite sa negativnom povratnom spregom. Neće ništa sa povratnom spregom. Neće ništa da vam napravi od tracking sistema. Sjetite se da imam i dubruka i onoga što sam pričao. Ok, ovo mi je bilo pomoćno sredstvo. Sad ću da kažem close all. I kad uradim close all, ja ću da uradim nikve strane. Od ovog hub. Okay? Uradim nikvista od hub i evo sličica. Ta sličica vam je zapravo crtana samo frekvencijska karakteristika u polar plotu. I kao što vidite, vaša kritična tačka, evo je ovdje minus 1 plus i od 0, nije uhvaćena. Međutim, vaša cela kriva se nalazi unutar jediničnog kruga. Što će reći da sve što vam je radila povratna sprega spada u ono što aproksimacija koju sam vam pokazao, onaj algebra of the graph, Dave'a i rubruka, cancel out. Dakle, to ono se zanemari, potom šta ste vraćali povratnu spregu, ako vratite ništa, džaba posao. Dakle, ovo neće da uradi posao. Ajde vidimo da povećamo pojačanje, uzmem i povećam pojačanje, gde si je pojačanje, gde evo ga ovde, kažem neću da bude 1, nego dam, koji je moj prvi primer koji sam rekao, 5. Ok, 5, sledimo 5, pa 5. Evo ga, nova funkcija prenosa. Šta je sledeći korak? Sad ću da uradim, čekajte, da uradim jedan hold on. Ovo mi nije palo na pamet ranije. I da uradim plot Nyquist još jedan. Evo ga Nyquist, i da vidimo šta smo dobili. Hop, evo ga, ovaj hold on mi nije baš mnogo bio potreban, lepše bi bilo da je odmah farba ovo sad crveno, ali sa šta da radimo, ovo je ipak octave, nije Python. Ovo mi je prva kriva za pojačanje koje je 1. Druga kriva je za pojačanje koje je 5. Evo vidite, 5. Za DC, kad je S jednako 0, to vam je 5. Raste frekvencija, kako raste frekvencija, on opada, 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 opada. Međutim, blagovremeno uleti u zonu da ne može da uhvati kritičnu tačku i pada prema nulu. Posle toga odradite komplement, to je ovo što vidite u dotted line i to. Baš, sad ću ja da uradim još nešto, ja ću da uradim, pošto je hold on, promenim još jednom, transfer function i stavim osmicu. I sad šta će da se desi, uradit ću još jednu Nyquista. I evo ga, zaboravljeni hold on. Šta je uradio Nyquist? Nyquist je uradio, počeli smo u 8, spuštali smo se, dakle, samo je preskalirano, samo je pojačanje promenjeno i sada gazimo preko kritične tačke. Šta se nalazi u toj kritičnoj tački? U toj kritičnoj tački vam se nalazi pol na imaginarnoj osi. Zato što sada gazite po imaginarnoj osi, a prolazak kroz kritičnu tačku vam bar Kausen kaže imate pol. Dakle, vi imate pol na imaginarnoj osi i vaš sistem je granično stabilan za 8. To je namerno izmišljen broj i to je to. Dakle, ako terate dalje sa pojačanjem, ako povećavate pojačanje, po onoj pogrešnoj ekstenziji bar Kausena, bit ćete u pravu. Doći ćete do toga da je sistem nestabilan. Ima slučajeva kad i pogrešna ekstenzija može da pogodi. Ostalo mi da ste bacali dinar da li je stabilan ili nestabilan sistem, u 50% slučajeva ima šanse da pogodi. Prema tome, ali ne treba mi takav kriterij. Prema tome, vidite sada kako izgleda taj granično stabilan slučaj. To je ideja Nyquistologije. Jedno da uradimo jedan nestabilan slučaj, a to je da je transfer function jedna ovo 10. Dakle, da je scale 10, uradim Nyquista, i, kao što vidite, Nyquist je u ovom divnom primjeru, koji je kompletno teorijski, nema nikakve veze sa praksom, obuhvatio kritičnu tačku. Time smo dodali jedan nestabilan pol i sistem u početku nije imao nikakve nestabilne polove, bio je stabilan, što ste eksperimentalno videli dok ste snimali njegovu frekvencijsku karakteristiku i sada je postao nestabilan. Ok, postao nestabilan. Da li da vam pričam, mogu li da vam ne pričam? Ne mogu da vam ispričam ovako. Ja sam to zvao H, bolje da nisam zvao H, nego se to zove sada T. Evo sad ćemo da kažemo da je TH. Šta će da bude H? H će da bude closed loop sistem, a to je T kroz zagrada 1 plus T. Ups, sačuvaj me Bože, šta je ovo, sistem šestog reda. Ja zatvorio povratnu spregu i dobio sistem šestog reda. Još jedan mali trik koji se ne predaje nikad. Kažete ovako. Neka mi je H jednako mineral, koji mi u slengu zovemo mineral, od H. Šta je mineral? Minimalna realizacija. I on će da vam počisti sve što je od polinoma overdozirano, sve što se može skratiti. Jednostavno, skratit će vam razlomak. Dakle, skraćivanje razlomka vam je ovo mineral. To uopšte nije naivna stvar. To da mi neko da da programiram, ja ne bih znao sad u ovom trenutku kako bih isprogramirao, zato što tu treba da
pokratite članove koji su tu negde, ali zbog numeričke greške nisu isti. Prema tome treba da se borite sa numeričkom greškom, Octave je jako dobar za to. Ne znam ko im je to radio, ali im je baš onako stručan čovjek radio. Mislim da je Python čak NumPy slabiji u tim sitno numeričkim detaljima, dakle, da li je nešto nula ili nije nula, nego što je to Octave. Zašto, kako, ne znam, nisam proučavao nikad. I ovo je vaš closed loop transfer function. Dakle, šta je on rekao? O, pa nije baš, ja sam nahvalio Mineral, međutim Mineral nije se baš dobro pokazao. Dakle, on mi je dao sistem četvrtog reda, ja sam očekivao sistem trećeg reda. Ok. Dakle, nahvalih ih, ali nije baš. Ok. Ali šta hoću da vidim? Hoću da vidim PZ map of H. Šta je PZ map? Pole zero map. Ok. I šta on kaže? Evo, pogledajte. On ovde ima, dobro, sve je rekao kako treba. Šta ima u nuli? U nuli ima dve stvari koje nije uspio da skrati. A to su pol i nula. Prema tome ovaj dijagram optički vam je pokazao da tu je numerička obrada onoga što bi simbolika uradila bez greške, uradila loše. Dakle, nije vam skratio ovaj pol i nulu. Dakle, šta su vam pol i nula? Krstići su polovi, kružići su nula. I gde vam ostanu polovi? Ostane vam pol ovde, a ne, pardon, to je u minus 1. Ovo primjer, jer ovo primjer, ovo je dobro, minus 1 u redu. Pol i nulu minus 1, oni nisu u nuli, nego minus 1, to je moja greška. Imate jedan pol ispod minus 3, baš vas briga, on će da nestane brzo. Imate dva pola koji su konjugovano kompleksni. Zašto je to tako? Zato što ste valjda obišli dva puta oko vašeg koordinatnog početka. Što je tačno, obišli ste jednom i drugi put, mislim da možete to da imagine. Ja mogu to da rekonstruišem u ovu, evo ovako, close ovo, i sada da vidimo, ovo je začuđujuće dobro, to je Nyquist bio od T, sad se ta zove promenila T, nije više Nyquist od H, nije Nyquist od T, i evo je Nyquist od T, i kao što rekao, dva nestabilna pola, jedan obilazak, hop, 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 obiđao smo jedan pun krug, drugi obilazak, obiđao smo pun krug, dva nestabilna pola dobijem. I dobili ste tačno tako 12 stabilna pola. To su vam ti obilazci rekli. Ok, dobro. To je jedan deo priče. Drugi deo priče, rekao sam PZ map, ovaj MinReal nije dobro odradio, ovih 10 S plus 10 može da se skrati sa S plus 1 negde dole, dakle to je sad već pitanje numerike koja nije uspravo da se reši. Ok, to je prvi deo priče. Drugi deo priče kaže, ovo je primjer idealan, školski, za primjenu Nyquista. Eto kako nam je Nyquist rekao, koliko pojačanje maksimalno možemo da stavimo, a to pojačanje je 8. Ajde, kad smo stavili 5, recimo, ajde stavimo ovako, da je t jednako, nije više h nego t, da uskladimo rotaciju, neka ovde bude t 5, ok, onda kažem da je h, jednako ovome, opet dobijete sačuvane Bože podrobnosti. Sada ćemo da probamo da ga minerališemo. Minimalna realizacija. E, vidite, vidite šta mi je numerička greška. Sada je uspio da se izbori sa numeričkom greškom i rekao je da je to sistem koji je, čekaj, sam je dao tačnu stvar kod H, to je tako, to 5, 3, jesu kada šlo. Jesam li ja izračunao sve kako treba, da ga ne hvalim za džabe. T je ovo, šta mi je H? H je T sa 1 plus T, to je nešto ružno. I onda ću da kažem da je H minimalna realizacija od H i dobio... E da, dobro, plus 6 u redu, sve se slaže. To je to. Dakle, bitno je da je kako treba, šta mi je zbunilo ova petica, mislio sam da sam ja napravio neku grešku, međutim ova šestica mi kaže da nisam. I to je to, dobio sam kako izgleda H. Kakav je PZ map od H? PZ map of H je ovako. Pogledajte gde su polovi. Tri pola. Nema više one gluposti da smo imali nulu i pol koji se međusobno tuku jedno s drugim u nuli. Pogledajte, pol, pol. Gde je nula? Evo je nula. Sistem je stabilan. Jesu se približili polovi imaginarnoj osi, ali je nisu preskočili, sistem je stabilan. To je PZ map. Šta sam još htio da vam kažem? Control package za Octave meni bar prije. Zašto mi prije? Kažem ovako, step of t. Ups, sistem stabilan. Ja uzeo step 0 i kako ide step,
on će da se približi onome do čega će da dođe, a to je 5. Evo vidite kakav je step odse. Dakle, nema nikakvih oscilacija. Možemo da uradimo help od step, što ja to nikad ne mogu da zapamtim te komande, pošto ih ima tona, gde je t final? Okay. Step od t, a t final neka bude 10, ne znam koliko je bio ranije, i da vidimo kako sličica izgleda. E, dobri smo, dakle, 10 je bio dobar izbor. Dakle, kao što vidite, mi smo se zakucali u 5 na kraju. Dakle, evo ga step odziv, kaže, ovo je stabilno. Kakva je frekvencijska karakteristika, mogu da izmerim, ali sistem je očigledno stabilan, prema tome, obuhvata ili ne obuhvata je pitanje stabilnosti. Ok, to je to. Važno, a šta će da se desi kada uzmem step od h? Step od h, pa neka je tera 50. Šta je h? H je closed loop transfer function. Tu ne, vidite šta je. Pogledajte šta je. Imate oscilaciju. Gde će da bude kraj oscilacije? Ja tipujem da će da bude na 1. Zašto tipujem da će da bude na 1? Zato što je to nešto što bi trebalo da nalikuje na tracking sistem. Neće da bude savršeno na 1, ali će da se približi. Što je veće kružno pojačanje, to će više da se približi 1. Ali, kao što vidite, ima ringi. Ok, važi. Sad ja opet neću da bude k do 10, nego ću da bude do 50. I, kao što vidite, odziv je u suštini obrat. Neće da dođe do 1, nego će da dođe do 0.8. Zašto? Zato što on nije beskonačno kružno pojačanje. Vidite problem. Druga stvar koja je, imate suviše veliki ringing. Ups, taj ringing treba na neki način da smenim. Kako ću ga smanjiti? Pa smanjit ću pojačanje. Dobro. I to je closed loop. Dakle, šta ću da uradim? Kažem, gde mi je t? Gde si t? Evo ga. T. Neka bude 4. Ja smanjim pojačanje. Kad sam smanjio pojačanje, da izračunamo ponovo h. Ova strelica na gore je mnogo zgodna komanda. Opet je ovaj h odvratan. Sad ćemo da probamo da ga malo počestimo sa mineralom. Evo ga, minreal. Dobro je. Minreal u principu dobro radi. Ok, to je to. I sada, šta će bude? Dakle, ja sam mogu da uradim, ajde mogu da uradim još jedan step od t. Step od t. I step od t, ajde gde si step od t. Step od t, ups, on tera do 4, realno. To je ono što je stabilno, kada sve se slaže. Step od t, koje će da bude finalno vreme, kada bude 20 ovaj put. Evo ga, on ga otera do 4. Važno. Jesam li ja našao koliko je h? Valjda jesam. Zaboravio sam. Jesam, mineralizuo sam ga. Ajde vidimo sad kakav je step od h. Step od h. Hop. I kao što vidite, e sad. Šta ćete vidjeti ovde? Čini mi se da nisam ga mineralizuo, čim se on zakucao u 8. Ajde vidimo ovako. Da je h jednako t sa 1 plus t, ružno. Onda ga minimališem. Da li sam ovo uradio, nisam, ne sećam se više. E sad, šta mene zanima? Zanima me step od h. Tako je. Ipak sam izgled uradio. Ide do 0.8, ne ide do 1. Očekio sam malo gori rezultat od toga. Ali ringing bi trebalo da je nešto malo manje nego u prethodnom slučaju, međutim to je prilično bedno manje. To biste morali da ponovite rezultate pa da uporedite, to je sad već suviše velik posao. To je to. Međutim, prava stvar je da uzmemo koji je ono bio kritičan slučaj. 9, 8, dakle, kažemo da je t. 9. Ok. Kaže. I sada ću da uradim jednog Nyquista za početak. Nyquist od t. I kao što vidite, vama je uhvaćena dva puta, dakle, punom linijom prvi put i s prekidanom linijom drugi put, kritična tačka. Dakle, sistem je nestabilan, baš. Ajde vidimo što možemo da uradimo. H je jednako t kroz 1 plus t. Kaže, ok. Onda kažem da je h jednako minimalna realizacija od h. Evo, dobri smo, dakle, ovo se slaže. I šta ćemo sada da uradimo? Sada ćemo da uradimo step od t, mislim da nema potrebe da vam ponavljam ponovo uvijek ista priča. Da uradimo jedan step od h. Nismo ovo hteli. Nego ovo. Ok, je li vam ostalo u sećanju? Kakav je ovo sistem? Pa poprilično nestabilan. Dakle, evo vidite,
do 200 tera, tako je automat odredio da mu bude finalna tačka, međutim, pogledajte kako levak se raširio da ga sistem je nestabilan. I jedino možete da se uzdate u neko nelinearno ograničenje da ga limitira. I to je to. I tu ste preterali sa pojačanjem. To je ono čemu Nyquistov kriterijum služi. Možemo još da uradimo nešto. PZMnet od H. PZMnet od H mi kaže da imam dva pola koji su nestabilni. Vidite gde vam je nula, vidite gde su polovi, desno nula, s ovom dva, to je to. Ima još nešto, a to je da vidimo PZMnet of T. Dakle, stalno morate da vodite računa šta mi je closed loop transfer function, šta mi je open loop transfer function. Te dve stalno balansirate. Vaš cilj je closed loop transfer function da bude onakav kakav vi želite da bude. A open loop transfer function malko oblikujete, a malko nemate baš dostupa tome jer imate komponente takve kakve su. Evo kako vam izgleda PZMnet of T. Šta je? Je li ovo hold on one šta je vreme? Ova dva pola su verovatno neki ostatak tamnih mrlja prošlosti. Sad ćemo da uradimo close. I da vidimo PZMnet of T i plus. Od čega li je taj T? Ne, sve u redu, sve u redu, sve u redu. Ja ne vidim dobro. Dakle, T je u redu. Problem sam ja. Šta nisam vidio? Pogledajte ovo. Minus 0.9999. Ovo mi je minus 1. Ovo mi je minus 1 tačno. Ovo mi je takođe minus 1 i ovo mi je takođe minus 1. Toliko u numerici. Dakle, to su realno različiti brojevi. Međutim, za okruživanje je uradilo da je tu minus 1, minus 1 i minus 1. Sam vam spomenuo nekad probleme sa numerikom. I evo gde se nalaze vaši polovi. Gde se realno nalaze vaši polovi? Ova dva pola i ovo polo se nalaze u minus 1. Dakle, ako biste uzeli da faktorizujete taj polinom bi imao sva tri korena u minus 1 plus 1. To mi je numerika. To je ono što sam vam skretao pažnje. Pogledajte šta je ovo? 6 puta 10 na minus 6. Hajde da mi to pokažem, iako nije bilo u planu. Kaže ovako, polinom karakteristični neka bude P i neka on bude 1, 3, 3, 1. To je vaš karakteristični polinom koji imate u okolnoj funkciji prenosa. I kažete roots od tog polinoma P i kao što vidite imate tri različite korena. Vidite koliko su različiti. Međutim, imamo i ovo. Ovo ne znam zašto nisam pokazio. I kažem da je P dvotačka, kaže S na treći plus 3 zvezdica S plus 3 zvezdica S na... Pa, lepše bi bilo da ovde piše S na kvadrat, ovde će da bude 3S plus 1 i to je P. I kažem solve P, kao što vidite, sva tri korena simbolički rešena su u minus 1. Dakle, to vam je razlika između numerike i simbolike. To vam je razlog zašto mi treba i maksima i oktev na istom računaru, zašto skačem s jednog, zašto skačem na drugi. Ovde sam vam pokazao nešto što više spada u vežbe, što dobrim delom nije bilo planirano. A ono što spada u predavanje je pitanje, a zašto je moja funkcija prenosa bila ovakva? Zašto ne bude funkcija prenosa 1, 1, 1, 1, a? Super. I hoćete da nacrtate od tog T-a Nyquist. Nyquist od T. Pa, dečice, moje pitanje je koliko puta obuhvata ova kriva kritičnu tačku? Niti je kriva, niti je zatvorena, niti je obuhvata. Dakle, to je početak problema. Zašto je to tako? Pa to je tako zato što ovaj primer nije dobar primer. Zašto? Zato što imate polinom u menjavcu P koji je jednak. Možda možemo da vidimo i PZMnet of T. PZMnet, to je pol zero map of T. I što vam kaže? Uvećamo ga. Imamo jedan pol u minus 1. Dobro, živi, zdravi, sve u redu. A gde su druga dva pola? Evo ga jedan ovde, u 1 plus j od 0 i treći pol u minus 1 plus j od 0.
Dakle, gdje vi imate polove? Pa vi imate polove na vašoj konturi. A šta rekao smo o toj konturi za princip argumenta? Pa rekao smo da te konture, da na toj konturi ne smije da bude nula i polova. Evo, kao što vidite, dva pola imate na konturi i vidite kako ste divnu sliku dobili, koju vam je lepo program nacrtao. Jedini problem je što ta niklist kriva ne služi pod milim Bogom ničemu, jer iz nje ne možete da zaključite ništa do da je nešto sporo. Međutim, ajde kažemo, to je suviše složen sistem. Postoji jedan sistem koji ja inače najviše volim, a to je običan integrator. Zato što kad ne znate šta da radite sa sistemom povratne sprege, kompenzujete ga dominantnim polom, što će reći udarite integralno dejstvo koliko god može da bude i na taj način dobijate nešto što je sigurno stabilno. To je to, 1 kroz S. Okay. Kakav će da bude H? H će da bude T kroz 1 plus T, uzmem i zatvorim. Okay. Opet dobijate sistem koji, ovde se baš lepo vidi, sistem drugog reda. Kako dobijem od prvog sistema sa povratnom spregom sistem drugog reda? Pa tako što je razlomci, da nije urađeno kako treba, nisu skraćeni. Sad ću da kažem da je H jednako minimalna realizacija od H i evo sistem. Kakav je ovaj sistem? Ne može biti stabilni. Ajde vidimo ovako, kakav je step od T, kao što ste očekivali od integratora. Rast, sve što raste, htelo bi da raste. Imate sekularni član, imate rezonansu. Dakle, ovo je rezonansa. Pobudili ste konstantom sistem koji ima polu nule. Konstanta ima frekvenciju nula. A kakav je step od H? Wow, ne da ste ga stabilisali, nego samo tako. Kao što vidite, potpuno pitom stabilan sistem. Gde je polu zero map? Ne treba ni da nacrtam polu zero map. Vidite da je pol u minus 1, ajde kažemo, to je z map od h, i to je jedna tačkica u minus 1, što smo i očekivali. Zašto sam ovaj primjer pričao? Pričao sam zbog toga što me sada zanima kako izgleda Nyquist od najobičnijeg integratora. I sad se postavi pitanje, da li ova prava linija obuhvata kritičnu tačku ili obuhvata kritičnu tačku? I to je prilično veliki problem. Zašto? Zato što integrator u open loopu, da imate u funkciji prenosa, to je gotovo standardni slučaj, jer on obezbeđuje statizam u nuli, a statizam prvog reda imate nultu grešku u staljenom stanju. I to je to. Dakle, Nyquist jeste teorijski lep, jeste zgodan, ali treba dobro da ga razumete da biste ga za nešto iskoristili. Ok. Šta je sledeća stvar? Sledeća stvar je da vam pokažem ono što vam nisam pokazao lepo na prethodnom času. Vidim šta kaže ovo vreme. Ovo vreme kaže 37 minuta. Pauza samo da pripremim i racionalizujem predavanje. Ok, kids, da nastavimo. Smislio sam otprilike šta ću racionalnije da vam pričam da bismo više stigli. Polako. Neka ostane ovo da slučajno ne zabrljam ponovo. Šta sam ja smislio? Dakle, ovi primjeri su poslužili da vam pokažem kako izgleda control package za Octave, koji je bio nešto što sam ja jako želeo dok sam bio student da posedujem. Dakle, u moj doba ništa od toga nije postojalo, a PC u Beogradu je značio u to doba public computer i jednostavno to nije postojalo. Ovo vam drastično omogućava drastično lakše eksperimentisanje. Odnosno, ono snalaženje u novom gradu se ubrzava na ovaj način. Ne morate da računate svaki put. Šta je problem? Problem je što ovaj package Octave, package control za Octave, on, kao i svi ostali package, to postoji u Scilabu, postoji u Pythonu control modul za Python, dakle, tu postoji niz tih programskih paketa, svi rade na isti način. Oni vam plotuju za Nyquista polarni plot, dakle, ovo, polarni plot vaše funkcije prenosa. Međutim, ne projektuju, ne prave obilaznice oko polova i ne prave obilaznicu oko beskonačnosti. Dakle, to je ono što je problem. Da bih vam ilustrovao problem, ja sam napravio program koji se zove poluravan. Ja se nadam da to vidite. A taj poluravan program je ovaj. Dakle, to ono što sam prošli put vama pokazivao, jedini problem je bio što niste videli šta sam vam pokazivao. Sad bi bio što da i ovaj put uradim istu stvar, istu grešku. Hajde prođemo malo kroz problem.
From pilot input zvezdica poznato. E što onda imamo? Imamo kaže ovako, RC, dakle idemo sa latex letteringom da to lepše izgleda. Onda ide glavna funkcija, to je kontinualizacija. Dakle, šta je kontinualizacija? Da bi princip argumenta radio, morate fazu da tretirate kao neprekidnu funkciju. I ono što mi da ATOM 2, ja pomoću ove rutine kontinualizujem. Da li je ona savršena? Pa nije, naravno. Zašto nije? Zato što imam diskretne tačke, ja iz diskretnih tačaka mogu da, moram da zaključim da li treba da dodajem 2pi ili da oduzimam 2pi ili da ne radim ništa. Ovo samo od arbitrari vam je već početak problema sa numerikom koji sam vam nehotice ilustrovao na ovom času. Da ne ulazim sad u detalje, uvek mogu da za ovu kontinualizaciju iskonstruišem kontraprimer koji će da pokaže da ona ne radi. Međutim, mi se uzdamo sad da će da radi u primjerima koji su nam od značaja, odnosno da su tačke dovoljno poste. Šta je ovo malo R? To malo R je poluprečnik male kružnice poput koje se motam kada obilazim korijentni početak. Veliko R je poluprečnik velike kružnice po kojoj se motam ako, kada zatvaram konturu sa namerom da mi ovo sto bude beskonačnost. Dakle, ovo je malo onako karikirano da bi stalo u dijagram. Šta je deg? Degrees su in line space od 90 do minus 90 u 181 korak, dakle po jedan stepen se po R-u spuštam po konturi. Sad ja prebacio nacrtao vam to, ali ako to uradim, dobra je šansa da ću zaboraviti da se vratim na ovaj ekran, pa bolje da se negde. Teta su radijani od degrees, ok. Šta je S1? To je prvi deo moje konture. Kaže, jedan je od puta log space, ovde postoji silna nauka da li je bolje log space ili line space, i nemam definitivno odgovor, od log 10 od malog r do log 10 od velikog r u ovom ogromnom broju tačaka, što je predmet onog baga koji je izdebagao u prošli. S2 je velika kružnica, R, N i od teta. S3 je minus S1, dakle pođem od kraja, i to reverse order, dakle ovo ovde u Pythonu reversiranje ordera, dakle od početka do kraja sa korakom minus 1. Dakle, prvo sam krenuo na gore, onda sam prošao luk, onda sam krenuo opet na gore do korijentnog početka i onda ću da uradim konkatenaciju S1, S2, S3. Ovde očigledno ovaj mali R, malu kružnicu, nisam implementirao S4, a mislio sam da sam to uradio u nekom od programa. Ali ajde kažemo da se resetiramo sad oko toga, to ćemo da vidimo posle da li ćemo da dodajemo S4 i kako ćemo da dodajemo S4. Ok. Ajde da vidimo sad prvo šta je. Ovo F je funkcija koju preslikavam. To F je zapravo, može da se zove veliko T. Dakle, to je potpuno ista stvar kao da se stavio veliko T. Samo to T bi, to je funkcija F. Neka se zove dalje tekst F. Zašto? Zato što će T da se izračuna kasnije kao lista map od F place, kako je kaže. I onda, šta uradite? Nađete R. Sad ono malo R mi više nije značaja, nego mi je R apsolutna vrednost od T. Rho u decibelima je 20 puta logaritam 10 od tog malog R i faza je kontinualizowana faza od tog R. Šta je Rm minus Rm1? To je R minus 1. To je kako vidite potek do vaše frekvencijske karakteristike iz kritične tačke. Onda to isto izrazite u decibelima i onda 1 plus T kontinualizujete fazu. I sad, šta je dalje? ZMP je broj nula minus broj polova koji se tiče vaše open loop transfer function. To isto možete da vidite iz Nyquistovog dijagrama pod uslovom da nemate na tom dijagramu nula i polova. Nažalost, imaćete. Drugo je isto to, samo pravi Nyquist, dakle u odnosu na tačku minus 1. I to je to. I onda uzmemo isplotujemo to. To je otprilike smisao koji se zove polovna. Kontrolesnim na to, dakle, male obilaznice još uvek nema ovde. Nisam napravio malu obilaznicu, možda sam je napravio negde kasnije. Ok, mislim da jesam napravio negde kasnije, ali o to potom. Hajde vidimo sada, ne, ovo mi više ne treba i ovo mi više ne treba. Ono što mi treba je ovaj prozor. Taj prozor je Nyquist argument i sad ću da kažem run kako se taj program zove,
taj program se zove, baš me rado što me sećanje, služi poluravno. Dobro, znači, rado. Sad, dodatno nula neste budi fol, polo će, ne, hajde da vidimo šta je tu, šta i o čemu reč. Dakle, ova kontinualizacija mi ne deluje da je uradila posao, ako je rađena uopšte tu. Ne, jeste, uradila posao, sam uredila. Jeste da ima deska. Prva stvar, Pogledajte ovo. Koja je vaša funkcija? Vaša funkcija je S. To da ste probali da uradite u oktegu, to bi verovatno reklo neću to da radim. Hajde da vidimo ovako. Oktev tri. Nije oktev, nego oktev. Evo ga. I sad kažem package load control. I sad kažem da je, šta mu veše te, jednako transfer function, ali će taj transfer function, tf, da bude od polinom ovdje na jedinicu, i šta mi treba u imenicu? A, ne, pardon, treba mi s, znači 1, 0, a u imenicu mi treba samo jedinica, ništa više. Continuous time model, dakle to je s, ništa više. To je funkcija prenosa, da prihvatim funkciju prenosa. I sad da kažem request od t, ovo nam pojma što se izbaci, evo i evo ga kako izgleda request od t kod njih. Request od t kod njih crta samo jednu pravu, gde sa nulom. A gde li luk? Pa luka nema, jer je pretpostavljeno da taj luk nema nikakav priraštaj faze. To je pretpostavljeno zato što se smatralo da je stepen polinoma u brojiocu manji ili jednak stepenu polinoma u imenicu. Nije takav slučaj. Šta će uraditi u ovom programu? U ovom programu šta je uradio? Evo ovde tri slike. Ajde prva slika, da vidimo šta je. Prva slika je druga slika. To je slika. Dodato nula nestabilnih polova. Zašto je dodato nula nestabilnih polova i zašto ovde imamo prekid? Prvo ovako. Evo je tačka minus 1. Jesmo li mi bez ikakve muke prošli? Evo ovde smo obišli krug. Ovo je slika naše konture. Dakle, vaša kontura izgleda na ovaj način. Zato sam i hteo da preslikam funkciju koja je cet, jer ta funkcija mi je sabrala slika konture. I vidite da je moja kontura obuhvatila veliki log. Ok. Šta je bilo dalje? Dakle, ovo ovde je point index, to ne znači kod milim bogom ništa, to je indeks tačke na konturi, dakle nema nikakav značaj. Ali šta je bilo sa decibelima? Počeli smo sa minus 40 decibela, to je onih 0,01, pa je onda, kako je išla frekvencija, popeli smo se gore, pa onda smo padali dole i to je to. Šta je bilo sa fazom? Faza je bila prvo pozitivna, pa onda pusto i pola, a to je normalizovano sa 360 stepeni jednu četvrtinu, pa onda sletala dole i pala je na minus pi pola. Ok, to je to. Kakav je efekt bio sa 1 plus t od s, kao što vidite u početku ništa, onda posle toga počne da opada, dakle to se preslikava i imali ste ovaj prekid ovde. Ok, to je to, ja bih sada hteo još neke stvari da proverim, ali mislim da tu neke naročite potrebe baš i nema. Dakle, malo me brine što ovde ovu zaravan ne vidi. Ajde pogledat ću malo, neka ovo bude prvi čas, pa ćemo onda ovih izgubljenih 8 časova da nadoknadimo kasnije. Sad smo nadoknadili 3 minuta, da to još 5 minuta. Nije 8 časova, nego 8 minuta. Ok, stavim za sada ovde, pa nastavljamo.